Ceo napad ove nedelje, novih 24 sekunde, imamo 5 tema, pa da krenemo. Bogdan potpisao novi ugovor za Atalantu, 4 godine. 3+1 zapravo, posljednja je timska opcija. Zaslužio je lik, realno. Jest. Zostaće tamo, imaće 35 godina, tamo neki povratak u Partizan možda. Pa on je idealan igrač za tako nešto. Realno, da završi jednu lepu karijeru, lepo se naplatio, samo još da ga traduju negde, to bi ja želeo da ne bude u Atlanti i to je to. Da. Idemo dalje, Jokić više nije prvi na MVP listi. Ko preuzeo? Statistici, Embiid preuzeo. Embiid preuzima. To je neka crna serija Denvera doprinela tome. Sad vidjet ćemo kako će biti do kraja. Trenutno su mu šanse jako male. Nema veze, ja sam i u prošloj epizodi rekao da bih voleo da ne dobije MVP, a da dobije prsten. Sad vidjet ćemo šta od toga može da bude. Sezona Napolija, grabe ka tituli. Već smo rekli, najlepša fudbalska priča ove godine. Sama se piše, imaju i drugi trek u Ligi šampiona, da li mogu i tamo nešto da urede? Pa, otvara im se put do finala, pa poslije vidjet ćemo da izgori vezu ove godine. Izgoreće, boga mi, cela Italija. Izgoreće cela Italija. Nadal, tenis, ispao prvi put iz top 10, od koje neke 2005. Dosta smo ga gledali, iskreno. Iskreno. Dosta je povređivo kolena i odustaju pred mečeve sa Đokovićem sad. Dosta je steroida uzimao. Da li mu se gubi trag konačno izlaskom iz top 10? Da, kraj velike trojke, mogli bi se reći, ostao samo jedan da stoji. Tada i definitivno, dakle nije velika trojka. Zvižduci za Mesija u Parizu, šta se to sprema? Pa ne znam, možda i rastanak na leto. Možda, publika ga... Zamisli zviždiš Mesiju. Da li će ga put naneti u Barsu nazad? U Barsu i jednu lepu, toplu ljudsku priču? Pa ne znam, mislim da su mu pare možda veći motiv od toga, da Barsa trenutno nema tih para, ali vidit ćemo. Pare, kola, kučke. Tako je. Sa parama, kolima i kučkama da završimo ovaj segment. Ovaj brzi segment sportskog feeda sekundama i oprostimo se od Mesija, barem za sada. Barem za sada i da malo dođemo do reči. Što mi ne radi ovaj segment. Operica se pokvarila, idemo dalje. Idemo dalje, ajmo.